Dobrodošli na kanal Darko Patić. Evo danas da pričam o tome šta sam kupio, odnosno šta sam kvalitetno uzeo. A to je ovaj Fuchs, kao što vidite u naslovu. Znači, uzeo sam, nećete verovati, na AliExpressu Amtec Fuchs, koji je ovaj odličan, odnosno odlično se pokazao. Zašto sam uzeo na AliExpressu? Uzeo sam zato što sam video da su ovde kod nas dobavljači jako podigli cene, znači cene su visoke, nenormalno, otišli su, znači cene bukvalno 100% i onda ajde da nađem neku, da kažem, razumniju cenu da bi mogo da koristim, a opet da bude kvalitetan alat, odnosno i oprema za lemljenje, ono što koristim. Ja sam uzeo Amtec, daću i link gde sam uzeo. Obično na AliExpressu ima sve i svašta, morate paziti šta kupujete, gde kupujete. Može da se nađe dobro, uglavnom je roba loša i onda ja kad nađem prodavca koji valje i koji prodaje kako treba, ja onda tamo preporučim i kupim. Znači, Amtec, to je poznata firma, ima i kopije. Ja ne znam da li je ovo original, oni kažu da jeste, ja sam ga koristio, probao i meni se svidelo kako radi i odličan je, mogu reći. Cena ovog kompleta, znači dobijate špric, dobijate ovaj deo da gurate napred, taj Fuchs, i dobijate iglicu. Cena ovog kompleta je 3 eura, trenutno je na akciji euro 53, čini mi se. Nisam siguran za ceo komplet, ja sam odmah naručio 3-4 kompleta da imam kad posle ili nestane ili sad pred novu godinu kad krenu svi da kupuju, pa da ne ostane da nemam. Fuchs je odličan, ja ću vam pokazati kako se on u stvari ispita. Morate imati dobar unimer, malo nacedite i probajte da vidite da li on provodi. Ne bi smelo nikakav otpor da pokaže i to je nešto što, da kažemo, da je pokazatelj da je Fuchs dobar. Naravno, morate imati dobar unimer. Ja ne znam ovaj moj koliko može da meri otpornost, ali dosta ima ovaj dobar opseg, tako da nije pokazao uopšte kako on ovaj nije pokazao nikakav otpor. Što se tiče samog Fuchsa, ja sam već koristio, lemio i mogu reći stvarno da ovaj Fuchs radi odlično, ne pravi kratke spojeve i veoma se dobro pokazao. Ja ću sada, znači, pokazati da bez Fuchsa vi ne možete skidati SMD, jako je to teško, lemovi se ne hvataju lepo tamo gde treba, ne možete lepo ni da zalemite, tako da bez Fuchsa ne možete da radite elektroniku. Nekad je moglo sa pastom i šta ja znam, ali sad bez Fuchsa, dobrog, kvalitetnog Fuchsa koji ne pravi kratak spoj, vi ne možete ništa. Pa ću sad da pokažem otprilike koliko je lakše sa Fuchsom u stvari skinuti neko malo integrisano kolo koje ne biste mogli bez Fuchsa. Sad ću pokazati, tako da i pokazat ću naravno kako izgleda, odnosno kako treba da bude otpornost Fuchsa koji je pravi, koji nije kopija. Ja ne znam stvarno da li je ovo kopija, ali u suštini jako se dobro pokazao. Hajde sada da skinemo i to integrisano kolo. Evo ovako, znači ovde se stavlja ova igla. I sa ovim, znači tu se zavije, skine se onaj narandžasti poklopac i sa ovim gumenim delom se gura Fuchs. Ja ću sada, znači, ovaj čip pokušati da skinem sa duvaljkom. Znači, taj čip prvo ću da namažem Fuchsom sve njegove kontakte. Uključit ću sada.
stavim uvek ovaj najmanji, on mi je za te male čipove. I onda ću da sad pokušam da... Naravno, ja bi elektrolitske kondenzatori sve to zaštitio. Da ovaj... Da je ploča ispravna, ali čisto samo da pokažem kako je i koliko je lakše raditi sa fluksom. Koliko se brže skine čip, i ovaj čip je jako teško skinuti bez fluksa, lemilicom se baš čovek namuči dok ovo uradi, a sa duvaljkom i sa fluksom naravno je ovaj čip mnogo lakše skinuti. Evo ga. Znači, čip je skinut. Kažem, opet ovaj... Nisam ga dugo ovaj... Nisam teo da dužim ceo ovaj... videoklip, zato što... predugo bi trajao, tako da u suštini skinuo sam čip, naravno ovo se sad, ovi kontakti se svi lepo očiste i onda se montira ovaj drugi čip, tako da u suštini ovo se posle prebriše alkoholom, montira se drugi čip i tako otprilike najlakše. Inače, da nisam imao ovaj lemilicu, odnosno duvaljku, jako bi teško skinuo. Sad samo da vidimo ovde da to se posle očisti sve. I faktički kad se očisti sa lemilicom i kad se očisti sa ovom trakom za, odnosno pletenicom, to bude onda lepo i posle može da se vrati novi čip. Naravno, ovde sam ja malo možda i oštetio neke vodove na samom čipu, kao što se vidi, ali to je zato što znam da je ploča neispravna, tako da to, evo ovde recimo, je lepo skinuto, tako da ono u suštini žurio sam da snimim videoklip. Inače, kada to skidam, ja onda ovaj to malo pažljivije radim, drugačije kad radite pred kamerom, i onda to bude skinuto idealno. Ali svakako te tanke čipove bez lemilice, pletenice, nema šanse da ovo je. Sad, šta sam još teo da pokažem za ovaj flux? Znači, u pitanju je bilo samo flux. Evo, ja ću ovde nacediti. U stvari, bolje možda da nacedim negdje gde nema ovo, evo ovde. Čisto da vidite samo da taj flux, to je ovde. Ne daje nikakav otpor, da kažemo. Stavit ćemo na ovome. I u suštini kad stavite
on mora da pokaže. Znači ovo bi bilo, samo da na mega ome, evo, znači ne sme da pokazuje ništa. Znači kad pokazuje ovako, onda je flux dobar. Zaista sam prezadovoljan, promenio sam par čipova, probao sam i BGA i zaista radi kako treba. Tako da to je to što se tiče ovog videoklipa, znači ovde sam samo na brzinu pokazao kako uz pomoć fluksa mnogo lako skinuti bilo koji čip, tako da ono u suštini ovo je, znači samo, eto da kažemo, cilj videoklipa je bio da pokažem kvalitetan fluks i ništa drugo. Vama hvala puno što ste gledali ovaj video i do sledećeg nekog videa, pozdrav!